Kuše! Tišina! Došao je najpoznatiji youtuber da vas snimim, da budete malo na YouTube. Evo, vidite, nalazimo se u domaćinstvu kod Dr. Šaleta i majstor Boneta, naravno. Njih znate iz mojih klipova, to su moji dobri drugari. Vidite da sam se uzludao vezano za ove krave i za ovo sve sa ovim aflatoksinom, pa ćemo da čujemo malo šta se kod majstor Boneta dešava. Dr. Šale je morao da ode, on sad trenutno nije tu, pa će nam majstor Gone kasti kakva je situacija, ne znam da si vidio ovaj moj video i ova dešavanja. Stefan je bio isključen na 6 dana. Sad ćemo svi biti isključeni, jer toliko ima mleka, jer naša mlekara neće da spusti cenu mleka u prodavnicama. Naprimjer, jedna mlekara je stavila cenu 80 dinara, naša mlekara drži 150-160 dinara cenu istog tog mleka. Tako da i tu je problem ljudi koji kupuju, svi gledamo što je jeftinije da kupimo neke proizvode i tu je nastane veći problem i onda nama prave problema na otkupu, te imate aflatoksin, te somatske ćelije, te pojačan ovo, te smanjen protein, te svašta nešto. Kad im ne treba mleka, kad mlekarama ne treba mleka, nastaje haos. A ovo je proizvodnja koja ne sme da trpi, da ne možeš kravu danas narani malo više, sutra narani malo manje. Ona ima 365 dana izbalansiran obrok spram svoje kategorije u kojoj je. Da li je početak laktacije, da li je puna laktacija, da li je zasušenje. Da li su junice pred nalivanje, pred teljenje, da li su junice... Svaka kategorija životinja ima svoju tablicu po kojoj se hrani. Mi možemo male promene da napravimo u ishrani, ali ne možemo to što zahtevaju od nas, mi ne možemo da promenimo. Jel, kaži mi Dejane, situacija sa tim aflatoksinom, ti koliko sad već, 2-3 godine držiš? Ovo je 3. godina. Jesi ti koji put imao problema? Jednom sam dobio opomenu, evo i sad mi je stigla opet opomena pred isključenje. Naprimer, sad ranim mnogo boljom hranom i dobio sam opomenu u hrani, gotovu hranu kupujem u kojoj nema aflatoksina, navodno tako fabrika kaže da nema. Ja sam dobio opomenu pred isključenja kad sam hranio čistim kukuruzom, bez koncentrata, bez ičega i tu suva detelina i stočni kelj, onda nisam imao. Sad kad sam ubacio suvu detelinu i koncentrat koji nema aflatoksina, sad sam dobio da imam aflatoksina. Svakako nije situacija dobra ni u mlečnom govedarstvu, ali vidiš i sam šta se dešava u ovom ratarstvu. Pa vidi, svuda je propast, nastaje jako velika, sve skače, sve cene skaču, gore samo naše. Ali 3 stvari ne. Pa, to još neće dugo skočiti. Mleko, žito i kukuruz. To neće još dugo skočiti, to pojeftinjuje. A šta ti misliš o ovoj mojoj ideji što ja nešto razmišljam da zapatim neke te krave, sistem krava, tele, puštene negde? Daću ti ja štranju da se vešaš odmah. Vidi, pa ti šta je čobana koji te čuva te krave? Ti mi to tako, ti kupiš i pustiš na livadu. Ne, pa ne taj sistem kao što je pre bilo, znači čobani, pulini, nego imam drugara jednog, poznajem čovjeka koji prodaje ogrlice, to je jedan fenomenalni izum koji će mnogo smanjiti posao stočarima. Znači, hteo bi ako hoćeš da ideš da vidimo to, ti se razumeš ove krave, ako možeš da odemo do Parte, ima malo dalja vožnja. Pa vidi, ja sam trenutno zauzet zbog proletnih radova, ne mogu da stignem, setva je u toku, još uvek ne mogu da poslaću ja brata mog da ide s tobom, pa i on se razume isto u stočarstvo koliko i ja, pa vas dvojica otiđite pa pogledajte taj sistem. Možda bi ja bio zainteresovan da kad vidite da mi prenesete, da možda bi ja prešao u sistem krava tele, tako da. Odlično, važi, ništa, onda ćemo ići Dr. Šale i ja, snimit ćemo to, vidjet ćeš u videu kako to izgleda, pa ako se svidi, onda ćemo napraviti svi zajedno neki plan. Važi, hvala ti, Gone. Hvala i tebi. Evo, kao što možete vidjeti, posle ovog razgovora što smo obavili kod Dr. Šaleta i ovih ideja vezanih za ove krave puštene i da se napravi zatravi njiva, sad krećemo u Partu, znači kod Bogdana koji prodaje te ogrlice, pa će nas on uputiti kako to funkcioniše i koliko košta, pa možda se čak i mi odlučimo neko ludilo, pošto od ovog ratarstva nema ništa, a videli ste kod Dr. Šaleta, oni drže na vezu, on i njegov brat krave muzare i to sad isto nije nešto sjajno, razmišlja se u tom nekom drugom pravcu, pa ćemo sve videti i čuti, a posle toga sledi možda realizacija promene poljoprivrednih grana. Posle nekih sati i 45 minuta
Evo, stigli smo u blizinu, sad smo u Uljmi, a evo sve smo bliži ovoj Parti i rumunskoj granici. Posle ovog Pančeva su išla ova sela, ali put je dobar i brzo se stigne s obzirom koliko je daleko. Ima oko 150 km. Ništa, vidjet ćete snimke iz Parte kod Bogdana. Evo ga, stižemo u banatsko selo Partu i ovdje ćemo da vidimo kod Bogdana kako izgledaju ove ogrlice i da vidimo čemu služe, kako funkcionišu. Evo vidite narode, stigli smo u Partu, parkirali smo se i sada ćemo doktor Šale, Mika i ja da uđemo da potražimo domaćina Bogdana Stojanova koji će nas odvesti na njivu da nam pokaže kako funkcionišu te ogrlice i da nam ispriča o njima celu priču. Ajmo da vidimo. Domaćine! Pa me ovo sedi tamo. Ovo je šta je ovo, da se nema doći. Inače, mi smo se najavili da ćemo doći. Zdravo Bogdane. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Ovo je doktor Šale, možda njega znaš iz mojih videoklipova. Naravno. Miku poznaješ? Naravno. Mi smo došli da nam prikažeš ove tvoje ogrlice. Doktor Šale drži krave na vezu, ima muzare krave, razmišlja šta će on, čovjek je radio svašta i ratarstvo i voćarstvo i sad razmišlja se da, znači, zapati neke krave koje će držati u sistemu krava tele, a i ja se razmišljam ukoliko postoji mogućnost da i ja tako nešto uradim, zato što velike su šanse da će nam uvesti čak i uslovna grla, ne znam da li si to pratio, neka šansa ima za svo ratarstvo da će uvesti po jedno uslovno grlo, tako da i ja planiram nešto slično da uradim, pa eto, došli smo kod tebe da nam prikažeš o grlici, da nam pričaš priču o njima. Hoću naravno, ali ajmo prvo na pašnjak da vidite kako to radi, pa ćemo onda da lepo sednemo i pričamo o svemu i objasnit ću vam i filozofiju kako to ide i kako funkcioniše, ali prvo da vidite kako to funkcioniše na pašnjaku, da ne bude da Bogdan prodaje maglu. Okej, ajmo. One budu tako grupisane uglavnom, a? Da. Ne razilaze se mnogo. Ne. Tamo je bazna stanica. Određenu liniju koju je on postavio i idu u ovaj deo ovog, kako da kažem, pašnjaka. Viš kako je ona krenula i vratila se. Da. Pištala je ogrlica i sad se ona vratila. Ne sme dalje, pišti i vraća se da. Dobro. Evo, kao što vidite, sad smo došli na tako Bogdana, ovo je pašnjak. Da. I sad ćeš nam ti objasniti kako ovo funkcioniše, vidimo da krave neće, a tako ne prelaze ovamo, ne diraju žito niti za majke Božije. Pa, ajde prvo da krenem. Znači, za ovaj sistem vam ne trebaju ni čobani, ni čobanice. Znači, to sve zaboravite. Sve to radite se tako što svaka krava mora da ima ogrlicu i onda koordinate zadajete preko telefona. Znači, ne sad da moramo da stavimo koordinate, nego kao u one aplikacije što merimo i inače i njive. Znači, sami ucrtate gde da se one kreću i gde su granice. Kada krava dođe blizu same granice, ide prvo blaži zvuk, pa jači zvuk, pa na kraju električni impuls, koji je inače 4 puta slabiji od električne čobanice, ali posle 3 dana već se to menja, znači mi smo imali posle 3 dana samo jedan taj električni impuls radio, uvek one se nauče na zvuk. Kao i kod ljudi, tako i kod krava, ima one koje brže uče, koje sporije uče i tako da, na primjer, sad imamo krave, posle da vam pokažem na laptopu, i sa 98-99% uspešnosti od samog početka da je zvuk radio, a neke
recimo imaju 94, ali sve su preko 90. 2 dana je bilo dovoljno da se uči, postoji sistem kako se uči, vrlo je jednostavno i opet ni tu ne treba čovjek. Znači jednostavno samo postoji način kako se to radi, instrukcije se dobijaju, mislim, nije to uopšte nešto kompletno. Sad smo ovdje na pašnjaku i evo sad vidite, krave imaju ovaj uzam prostor, na 2 mesta šansu da naprave štetu. Jedno je da uđu ljudima u kuće, u bašte, a drugo je da uđu u pšenicu koja se smeška i ja ne znam stvarno koja krava se ne bi ni povukla ka pšenici, jer vidite da je ovdje opašten pašnjak i da nemaju ovdje baš nešto previše u ovom delu hrane, a pšenica je 40 cm, možda i pola metra i tu bi se nahranile jako lako. Mi sad već posle 30 dana smo postigli da oni ni ne gledaju tu pšenicu, da čak nije potreban ni taj, ajde da kažemo, čuje se taj zvuk upozorenja, taj blaži zvuk, ali na tome i ostane. Evo, pozdrav od mene za sve pratioce Radoslavovog kanala. Ja sam sad ovo video uopću, pričali smo ja i Radoslav, ja i ti Bogdan. Pokazao si mi na telefonu taj, znači bukvalno mi sad snimamo ovo i pričamo, čujemo taj zvuk kako se čuje i kako se krava bukvalno sama vrati. Što ti sam malo pre rekao, evo pšenica je to ne, i ne idu ni blizu pšenice, što je onako vrlo zanimljivo, a i sam si rekao da je ovo pašnjak već koji je onako, nije nešto prevelike krave. Ovaj sistem koštao, kako on funkcioniše, recimo mi da smo to krave na vejecu, mi bi htjeli možda da zatravimo hektar, 2, koliko krava na hektar da stavimo. Naprimjer, da mi to koristimo u našim uslovima, gdje nemamo mnogo pašnjaka, naprimjer ti ovdje imaš dosta pašnjaka, ali mi tamo kada su snimu nemamo dosta pašnjaka i ljudi koji nemaju pašnjaka ili imaju neke šume nešto, kako bi to funkcionisalo i koliko bi to koštalo na kraju? Pa ovako, ajde prvo da kažem da je prevaziđena priča, više da se priča o tome da li će krave otići u štetu. To se tehnologija radila dosta studiozno i čak se još više pažnje posvećivalo na tome kako da iskoristimo, kada smo već naučili da te krave ne idu u štetu, kako da iskoristimo tu istu tehnologiju da 1 hektar neke zemlje, bilo da je ona pašnjak, njiva, parlog, o čemu god da pričamo, donese nama više novca. Jer to je poenta cijele priče. Mi sad u državi imamo 800.000 što neobrađenog zemljišta, što parloga, što pašnjaka koje ne možda iskoristiti. Koje ne koriste se, jasno. I ja mislim da je to ovo prvi neki korak sa čim bi mogli da dođemo u te nedostupne delove, u te neke delove gde do sada nismo mogli da nađemo čobana, gde nismo mogli da ograđujemo čobanicom, a ta zemlja neku travu proizvodi, neku hranu koju ja ne verujem da je naša zemlja toliko bogata da možemo to tako da ostavimo i da nas baš briga za to, jer to je 800.000 hektara koje čega. Što se tiče tih opcija koje sve ima na ovim ogrlicama, pre svega je fokusirano na rotaciju, ispašu, pregonsku ispašu. Nekad se zvala pregonska, sad to nešto moderno na internetu, rotaciju, nazovimo je kako hoćemo i ona se zasniva na tome da mi postepeno pasemo deo po deo pašnjaka. Znači vi zadate u aplikaciji da li ćete da pomeranja za sat vremena, na primjer veliki čopor krava od 150-200 krava ili može i 20, znači ne bite broj. Znači, ali ajde kažemo, lakše su nam brojke onako 200 krava, na primjer da pase sat vremena samo 15 stari. I da se posle sat vremena one pomere na još 15 stari, ali isto tako da zatvaraju granice iza njih. Da se ne bi vraćale, da ne bi gazile travu. Mi sad 2 hektara zatravili i namestimo, ne znam, po 15-20 stari da pasu, danas 15, sutra ili već to neko vremensko period koje zadamo i one se same faktički promenaju bez jednog čoveka. Bez ikoga. Znači sve je to na dobrovoljnoj bazi tako što vi proširite taj pašnjak, to sve možete zakažete i 30 dana naprijed. Znači proširite taj pašnjak za tih 10 ari i uvek imamo neku kravu koja konstantno ide pored tog zvuka i ona će prva osetiti. Jasno, da treba da se pomeri šta treba. Sa njom će ostale, automatski se zatvara zadnji deo
i tako nastaje Tako je, to. vidimo onda ti imaš ovdje i teladi su bez ogrlice, oni idu za kravama, bukvalno nema šta, znači. O tome ne Tako je, razmišljate, da, znači o tome. nije sad tele jedno da je ostalo 300 metara dalje, on ide sa majkom i to je to. Nemamo taj problem uopšte. Mi malo imamo, moja porodica, kad smo to uključili, imamo malo problem. Volimo 7 dana da telečak bude kući. Ali to je zato To su što navike koje mi imamo problem da iskorenimo. Mi dan danas im ostavimo otvoren salaš i oni se vrati kuće spavaju. Baš zbog tih navika. Mislim, mogu ih ja zatvoriti da se one ne vraćaju kući. Ali mi prvo moramo da prevaziđemo te navike koje imamo, jer mi nismo znali da postoji nešto drugo. Tako je. Što se tiče zatravnjivanja, Cene. pa ajmo prvo zatravnjivanje, na kraju ćemo cenu. Zatravnjivanje, sa Novog Zelanda su to malo radili neke ispitivanja, ali odande, upoređujući te matematičke i koliko mi imamo padavina, koje su temperature tokom cijele godine, oni misle da mi trebamo da gađamo na 5-6 krava po jednom hektaru. Da gađamo, a onda da vidimo. I to se opet, postoji tehnologija tačna koju mi još nemamo razvijenu. Ja bih sad molio, pošto dosta ljudi gleda Radoslav kanal, kogod da se razume, neki profesor, kogod da je stručan vezano za kako da napravimo pašnjak od njive, neka mi se slobodno javi, ili Radoslavu, znači ja sam spreman da radimo ispitivanja i da učestvujemo u tome zajedno, da vidimo, da nađemo pravi modus. Koliko krava po jednom hektaru, koje trave, koje speše trava, kako obraditi njivu pre toga, kako to. I da kažem da ću ja kad budem skinuo pšenicu, 4,5 hektara jedna njiva, od jeseni posijati travu i napravit ću eksperiment. Ali nemam znanja o tome. Samo teorija i za sad nemam znanja, jer ja polako izlazim iz sveta ratarstva kad pričamo zemlja u zakupu. Moju dedovinu ću raditi, to nekako mora. Nemam kus, ali što se tiče zemlje u zakupu, ratarstvu, ja tu vidim sve više inputa, sve manje zarade, klimatske promjene opet nekako one doprinose da mi te neke prinose u kurušu pogađali 12 tona, 13 tona, 12,5 tona, više ne možemo se baziramo. Ja ove godine prvi put sejem, drugi put sejem i sirak, znači tražimo već alternativu. Jasno, pa to je kod nas isto se pričali isto, da. I tako da ovdje malo više ovih prirodnih pašnjaka, a mi kod nas nemamo, kod nas iako je bilo, to je sve razvredno. Ali evo sad ne znam, znači krave su iza nas, s desne strane otišle na levo i čuo se sad zvuk dok si ti pričao, ja sam vraćao pažnju, one su zastale, samo su se okrenule nazad i vratile su se. Mislim, ono to što ti pričaš i to i jesam taj sistem, oni nas zvuk već reaguju, nema potrebe za taj šok ni za ništa. Znači one se nauče same, što kaže za nedelju ili 2 dana, kako da idu i gdje da idu. Da, isto tamo kao što imate one krave koje su baš blizu pšenice, a jako je malo trava, isto ne gledaju tu pšenicu. Sad ćemo oceniti. Ajde, čujemo i cenu. Evo ovako, ja ono što mogu kao zastupnik za Srbiju, jeste da vam kažem cenu do 50 grla. Preko 50 grla ja tu nemam još, kako kažem, niti ću imati ovlašćenje, svaki put moram da pitam. Da pitaš, da, jasno. Gallagher firmu, znači za više od 50 grla. Do 50 grla je cena 370 eura po ogrlici. Svaka odrasla krava u stadu mora da ima ogrlicu, njihovi telići ne moraju, a ako već kupujete iz drugog stada nekog telad, minimum je 200 kg. Znači da ta ogrlica bude. Da. Bazna stanica je sad, ajmo na kraju ćemo baznu stanicu, prvo da kažem 40. Nisam ovo 370 eura plus PDV. Plus PDV, sve cijene su bez PDV-a. Što se tiče pretplate, znači postoji internet, znači nemamo nikakvih troškova drugih. Poljoprivrednici imaju 40 eura po ogrlici, opet plus PDV. Na godišnjem nivou. Pretplata tu ulazi, znači tehnička podrška za svo vreme dok imate ogrlice. Za 20 minuta moraju u aplikaciji da vam odgovore da li ja, da li Novozelanđani, ali vaš problem mora da krene da se rešava za 20 minuta najkasnije. I mora bazna stanica za sada, reći ću i zašto, bazna stanica je 5000 evra plus PDV, zato što mi nemamo internet konekciju, nemamo dovoljno razvijen taj neki industrijski internet koji bi mogle ove krave da koriste da bi bilo bez bazne stanice. Što se tiče tih ogrlica koje ne koriste baznu stanicu, mi ćemo
na sajmu ili par dana pre sajma pokušati još jednu varijantu, znači tih ogrlica, da vidimo da li postoji, da li ćemo moći da napravimo Varijantu bez bazne stanice. da, bez bazne stanice, naš u svetu provajdera, Jalaker je našao provajdera, koji nam je obećao da ćemo imati Da. tu konekciju kod nas u državi, ali moram da napomenem gledalcima da ja kao prodavac i kao farmer, pre svega ja sam ratar i stočar, najviše volim da sam stočar, jer to volim. Ratarstvo radim s ljubavi manje nego stočarstvo. Ja vam preporučujem baznu stanicu. Zbog čega? 8 eura po kravi će biti sigurno ne sigurno, 8 eura će biti skuplja pretplata po jednoj kravi godišnje. Kada vi imate 100 krava, to je 800 eura godišnje više pretplata. Nego kada imate baznu stanicu. Teoretski bazna stanica. Bazna stanica se isplati i postoji još jedna jako važna stvar. Bazna stanica direktno šalje signal satelitu i to ide Galageru i ništa ne može da utiče na konekciju. Ovdje može da se dogodi ne znam šta god i da imamo problem sa konekcijom što se tiče kartica, a ovo je sistem sam svoj nezavisni. Ja ću proširivati mog stada, jer to šogalica u idućoj turi da posluči i da opremim još, uvek najmanje ću biti baznu stanicu. Evo, nalazimo se kod bazne stanice i sad će nam Bogdan objasniti čemu služi i kako to funkcioniše. Ona služi da prenosi informacije koje ogrlice šalju njoj, da ona prenese preko satelita nama u bazi, to jest nama na telefonu, i isto tako da povratne informacije ili zadatke koje mi zadajemo tim kravama, pre svega u kretanju, isto tako prebaci na krave koje su iza nas. Znači, ona je prenosnik tih informacija. Inače, ona je nekih 60-70 kg ima, lako je prenosiva i može se pomerati dosta lako gde god da vam treba. Uopšte to nije nikakav problem, ne treba nikakvo betoniranje, nikakve cigle, znači postoje 3 neka kolčića koje ukucate kada je postavljate i ona odmah radi sve normalno. Njen zahvat je, kad je čist prostor, 7 km poluprečnik, a kažu da u gustim šumama spadne na 4,5 km, što znači da i tada imamo ipak 9 km ukupan prečnik prostora koje ona može da zahvati. Što se tiče napajanja, isto je nezavisna, ima svoje napajanje, svoju bateriju. Šta još da kažem? Evo, mene interesuje, i moje pratioci će verovatno zanimati, sad na primjer doktor Šale i ja bismo možda uzeli, šta ja znam, po 10-20 krava da držimo u tom sistemu, da li bi nam ti sad objasnio da li si računao koliko je minimum da bi bilo isplativo i da li bismo mi mogli, pošto smo mi jako blizu jedan drugog, da koristimo istu baznu stanicu? Naravno da možete, samo meni kao prodavcu, sam kupac bazne stanice. Znači ja ne mogu da prodam baznu stanicu da ima bazna stanica 3 vlasnika, kao ni automobil. Znači ima jednog vlasnika, znači vlasnik mora da mi kaže uključi Šale, da uključi Bobu, uključi Mileta i u vaše aranžmane ja se isto ne petljam, da vi dogovorite između vas, da li je to dogovor, da će nekom nešto plaćati, znači to mi ne zavisimo ništa od toga. Mi samo uključujemo koga nam vi kažete da uključite i to je to. Da, i nisam spomenuo, zahteva da bude na najvišem mestu na pašnjaku, znači zahteva tu neku visinu. Sistem je LoRa, ono što je sad trenutno najmodernije, a to je isto i za ove automobile koji bez vozača, svi oni, znači cijela industrija se polako sad prilagođava tom LoRa signalu kao i ona što radi po topnicima. Nisi odgovorio ono što je najbitnije mojim pratocima, da li si radio neku matematiku, koliko po tebi bi trebalo minimalno čovjek da ima grla da bi bilo ovo sve isplativo? Ceo sistem ili? Ceo sistem, da li je 15 krava, 20 krava, 30 krava, 50 krava, 10 krava? Pa
ja mislim da je isplatio, znači bit će minimum da se proda 4 ogrlice, to je minimum jer u kutiji sad 4 ogrlice. Ako, kao što sam spomenuo, do sajma mi uspemo da uspostavimo sistem bez bazne stanice, ja mogu da kažem da se na 4 krave već isplati, jer toliko koliko krava može da pojede za 24 časa. Pričamo prije svega u sistemu krava tele, ali može i muzare, nije nikakav problem. Sigurno će nadoknaditi tu cenu koju ona košta, u kojoj sam rekao koliko košta, samom hranom i količinom hrane koja pojede prirastom i smanjenim troškovima čišćenja. Znači vi nemate čišćenja štale preko leta, dakle god su one u paši. Nemate nikakve, znači verujte mi, više ćete imati posla oko jednog kućnog ljubimca nego oko krava kada nabavite ovaj sistem. Ovo nije reklama, ovo je stvarno istina. Da, jasno je to, nego mi smatramo da je najveći trošak za čobana, za tu ljudsku snagu, pa nas to zanima, ta matematika, da li smo to izgodio, čoban košta recimo 150.000 dinara mjesečno, sad koliko bi nama dvojica bilo dovoljno prava da bismo mi to, da li si izvodio matematiku ili da ja propušam to, mislim, možda da li se radio ili ne. Recimo da košta čoban od 1500 do 2000 dinara mjesečno po kravi. Dobro. I on čuva 8-9 sati. 9 mjeseci je 150 eura. Za 3 godine se isplati sistem. Radi sam spomenuo da i baterije na ogrlicama traju minimalno 10 godina. Na oglednoj farmi na Novom Zelandu gdje ima 1000 grla, 10 godina već imaju te krave koje koriste te ogrlice i još baterije rade. Tako da ja imam preporuku da kažem da traju baterije 10 godina minimum. Koliko će ne znam, ali 10 godina minimum. A da li postoji ograničenje po baznoj stanici koliko može ogrlice da gura? Znači, kolega naš, 10, 100, 200, 500... naš kolega stočar s Teksasa, pošto mi smo uvezani dileri, 2500 grla na jednu baznu stanicu. Znači mi bi u tom prešniku 40 km nas Koliko god. sela se nađe, ako možemo da se uklopimo 40 km, može da držimo 1000 krava, svi preko jedne bazne stanice. Da, naravno, ali kad imaš 1000 grla, onda cijena bazna stanica opet ne pričamo utiče opet tu. o nekoj varijanti udruživanja i svega, znači ako bi sad uzeli nas dvojica po 10 i još dvojica, da podelimo trošak bar za početak. Naravno. Realno 5000 evra, okej, za koji ima 100 krava, njemu nije mnogo. Ako hoće opet da uđe u novi sistem iskorišćenja, benefita, odnosno zarade da ima u odnosu na radnatu, treba snimati sve možda troškove u startu. Možda to jeste za start sada da mi kažemo, ne znam, 400 evra po kravi godišnje, ogrlica, plus pomati, plus ovo, telo je mogo, ali za 2 godine faktički, taj sistem ostane faktički za džabe i benefite koristimo naredni, bar minimum 8 godina, koliko traju te baterije. Da, pa bazna stanica jeste teret u investiciji, to se slažem, i držite nam palčeve da i ove ogrlice bez baznih stanica prorade. To ne zavisi sada ni od Galagera, ni od Bogdana, ni od nikog od nas, to zavisi od naše infrastrukture u državi, jer ćemo probati neki drugi sistem i to će biti oko sajma. I naravno da ću ja to da onda i promovišem na mojim društvenim mrežama šta smo postigli, a ako to ne uspemo, onda sigurno neće još 2 godine moći minimum bez bazne stanice. A što se tiče te isplativosti, ajmo da se vratimo baš na konkretan tvoj odgovor. 150 eura jedan čoban košta po kravi godišnje, 3 godine vrati se investicija ogrlice, ali vi onda imate još 7 godina sigurno korišćenje te ogrlice i nemate glavobolje. Dobro, znači svakako se brže vrati traktor, to je bilo još. Da, traktor čim ga, što kažu, kupite, on vredi duplo manje. Troškovi koje, kada mi kupimo traktor 100.000 eura, nama možda taj jedan traktor popravi zaradu od 0,5%. To je poenta cijele priče. Bilo koja priključna mašina nam na godišnjem nivou možda popravi zaradu 0,5 do 1%. Pričamo o nekim uštedama, to su mnogo sitne uštede. A vi kada imate problem da više da koordinirate sa stadom, a da nemate uopšte posla, pazite, vi u taj traktor od 150.000 eura mora da sedete i da radite. Ovdje sedite kući. Samo još nešto da ne zaboravim Bogdane, sad da mi ne ode misao, ja koliko sam tebe razumio, tu skoro nema nikakvog održavanja, nikakvog servisiranja.
tako? Tu je minimal, nema nikakvog uloga, to funkcioniše. Baterije, garancija, koliko si rekao? 3 godine garancije na kompletan proizvod, šta god, tako što dobijete nov proizvod. Dobro, a znači u svakom slučaju, ukoliko se nešto desi, također se javlja tebi. Naravno, mi smo generalni zastupnici za Srbiju i za bivšu Jugoslaviju. Da li je bilo sada, kad već pričamo o tome, da li se desilo, na primjer, prodao se neku količinu, verovatno tog sistema, da se desi neki kvar, da li krava može mehanički da udari, da razbije tu kutiju koja se znači Ne može. Bilo situacije neke takve. Ja sam nov u ovome, za sada smo poručili samo za našu farmu i tek treba da sledi isporuka dalja, znači poručena je sad jedna treća, da, ali još sve nekako stidljivo ulazimo, mi bi voleli kao, ajde sad kažem kao prodavac, nisam prodavac stočne, ovdje sam stočne. Ti si ovo prvo uzeo za sebe, pa... Naravno, ja sam teo za sebe i onda smo u daljim nekim pregovorima tek nam je došla ideja da bi mogao budem distributer, ja od toga nisam ni razmišljao. Čak sam tražio... Ali si ti imao situaciju da se desilo da je otpala, da je prestala sa radom, koliko je kod tebe ovaj sistem već radi, mjesec, 2, 3 dana? Mjesec, 40 dana radi, nikakav problema nisam imao. Postoji gore na ogrlici neki kaišić koji je predviđen da se krava zakači i dođe do sile od nekih 500 kg. Taj kaiš kada se krava udavila, tih kaiševa dok god koristite ogrlici imate besplatno od nas, znači uopšte nije vaša problem. Znači to je jedino što možeš praktično se desiti. To je napravljeno kao osigurač. Pretpostavljam da tu onda sistem sam alarmira farmera ili gazdu da se nešto desilo, da je opala. Odmah stigne notifikacija da je sa krave pala ogrlica i vi po GPS-u naćete ogrlicu, krava će platiti to drugo stado dok vi ne reagujete i to je to. Evo sada ovdje možemo da vidimo kako je Bogdan promenio kravama, kako da kažem, deo pašnjaka i one su maltene na samom putu, došle su na nekoliko metara od puta, ali dalje ne idu i znači ne postoji opasnost da krave izađu, ovdje su na pojilu taman i nema opasnosti da izađu na put i da se nešto desi. Eto tako funkcioniše ovaj sistem i vidite to sada na licu mesta kako radi. Ili imaš nešto ti da kažeš? Ne znam. Ono što sam ja za sada primetio kod krava što se tiče samog ponašanja krava, da su mnogo mirnije, čim ih ne tera pulin, čim niko ne viče na njih, mnogo su mirnije, rasporedili dan tako lepo, naprave pauzu, pasu ponovo, znači skroz su rasporedili njihov dan bez ikakvih kočnica, bez ikakvog teranja. Upravo se nalazimo kod parcele koju ćemo na jesen pretvoriti u pašnjak. Meni lično i nije toliko potrebno, imamo mi ovdje malo pašnjaka, ali hoću da prezentujem ljudima koji planiraju kao i vi da njive pretvaraju u pašnjak, pa da ja imam bar prvi rezultate i da znam šta mogu da garantujem. Inače sve ovo magla o čemu pričamo, dok ja to ne probam na mojoj njivi, ja neću pričati. Tako da prve godine ću pustiti, verovatno ću ići na varijantu, znači ovdje ima 4,5 hektara, ići ću na varijantu da pustim 8 junica po hektaru. Ali ću i 2 hektara lucerke zasijati na drugom mestu, da imam za zimu. Da imam za zimu, da mi ukupan prosjek bude 6. Tako da na kraju 6 krava ishrani 1 hektar, s tim što je deo pašnjak, a deo će biti lucerka. Samo ću taj procenat još da vidim da usavršim. Dobro. Se nalazimo kod Bogdana u kancelariji, ovdje vidimo kako izgleda slika na njegovom računaru i sad će nam objasniti, ovo su šta, granice? Granice dokle smo mi zadali da one pasu, znači ne pašnjak je ovdje. Sad ovdje je bazna stanica, tu vidimo da je online, a ovo je svaka krava ponasob. Zelena tačka. Dobro. I tačno, na primjer, možete da uđete u kravu i da vam se pokaže drugo. Ovdje smo mi to već danas zakazali, selenje krava, jedno je obavljeno, a drugo vidite kako ima odbrojavanje 2 sata i 30 minuta će dalje da se seli krave na treći deo pašnjaka. Kako smo zadali, to smo zbog gledalca najviše uradili. I tu možemo da pratimo stanje svake krave, koliko je prešla metara, kilometara, kako se ponašala, da li je bila aktivna, je tako? Naravno, evo ušli smo u ovo sad
kravu, vidimo tačno da na primjer između 13 i 15 časova ona najviše koraka napravila posljednjih 7 dana, isto tako i do 30 dana unazad. Kompletnu istoriju, znači jedan interesantan je ovdje primjer koji bi da spomenem gledalcima, znači kada su puštene marta, kada je bilo mnogo manje trave, više su koraka pravile, kako sada trava sve više i više raste i kako je bogatija pašnjak, tako one manje šetaju tokom dana, znači sitije su krave. Dobro, mi sad da tu previše ne objašnjavamo, to ko bude zainteresovan, to će se njemu detaljno objasniti šta sve može da se pregleda. Mene još sad zanima jedna stvar koja će razrešiti sve moje dileme. Da li ti sada možeš nekom opcijom da razvojiš tvoje krave i da jedne idu recimo u levi deo pašnjaka, a drugi u desni, odavde? Mogu, evo ovako idemo na MOPS. MOPS je stado. Dobro. Napravit ćemo novo stado recimo. I u to stado ubacuješ određene krave i one će tako da prelaze. Da, postepeno, znači svaku funkciju koju napravite potrebno je jedno sat i po vremena da se oni to, kako da kažem... Da se one samo organizuju. Samo organizuju i da polako, neprimetno se dogodi proces. Znači poenta je da bez čoveka polako, prirodnim putem proces se sam dešava. To i jeste poenta. Naprimjer, tako odbijaju telat. Naprimjer, vi sad možete sve u salaš, videli ste danas na snimku, imam tu teliće koji su 2,5 meseca. Naprimjer, za mjesec dana ja ću već krenuti odbijanja telića. Ja ću ih sve zatvoriti u salaš, staviti nekim telićima ogrlice, pustiti ih još 2 dana da budu sa majkama i polako zadati da on za 3 dana odvoji teliće od majki na drugom pašnjaku, drugom ucrtanom pašnjaku koji možda bude udaljen možda čak i 30-40 metara, neće to tele preći da sisa majku, kao ni što majka neće prići da podoji tele. I tako se to i najprirodnije radi. A tele je već naučilo, znači za tele ne treba obuka, jer je slušao te zvuke dok je išao za majkom. Janko, Bogdane, mislim da smo jako dobro ovo objasnili, hvala ti puno. Šta da ti kažem, nadam se da će ovo uspešno funkcionisati, mi ćemo prikazati ovaj video, bit će ovo za tebe i mala reklama. Hvala. Mi smo zadovoljili svoje interesovanja, za dalje ćemo ti se obratiti privatno, pa nadamo se nekoj saradnji. Hvala ti još jednom. I tebi. On pišti, sad na primjer da ostaviš ga upaljenog, staviš ga u P i izađeš sa ključem, on čuš ga kako pišti. Evo, čuli ste ovaj Mikin savjet našem vozaču, Šaletu. Mi smo završili... Da kažemo, ako budeš kupovao auto, meni da se proda prvom, da se ponudi. Evo, vidite, imam kupca za 20.000 evra, vidite, za 20.000 evra odmah. Ja moj i doplatit ćeš mi kvicu. Ja sam pokušao ozbiljan video da napravim ove gluposti, sad što ste slušali, to nemojte uzeti k srcu, šale se šali, a ako budete da kupi auto, morat će pravu cenu da plati. Uglavnom, evo, završili smo ovaj obilazak kod Bogdana, videli ste krave, videli ste ogrlice, čuli ste njegovo objašnjenje, kratko uputstvo. Mi znamo, ako se rešimo, mi ćemo razmisliti, ako bude neke matematike, pošto te junice i to nije baš jeftino, ukoliko bude opet povrat i oni za junice kao što je bilo za mlade, možda bismo tu utrčali u to. Mislim, ja nisam mlad, ja sad imam preko 40 godina, ali doktor Šale još ima 1 godinu fore da uzme junice, pa ako se presjeti da uđe u ovaj biznis, sve je moguće. Tu sam ja, hoću da budem ko američki farmer, da jašem konje i da stavim kaubojski šešir. Mika hoće da pređe na junice. Hvala vam na gledanju ovog klipa, nadam se da je bilo zanimljivo i poučno, ovo je nešto novo na mom kanalu. Ako do sad niste zapratili moj kanal, naravno obavezno zapratite, ukoliko želite možete da postanete i član kanala. Imate 3 vrste članstva, pšenica, suncokret i kukuruz. Kada se skupi 20 članova u svakoj kategoriji, bit će nekih privilegija. I uglavnom to je otprilike to što imam da kažemo. Još jednom pišite komentare, lajkove, delite moje video snimke, naravno delite obavezno moje video snimke. To pokreće ovaj ludi algoritam. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav! Jel pozdravljate gledalci? Ćao gledalci! Pozdrav!